Ana u Subotici. Ana je imala 29 godina i živela je u Novom Sadu, ali je dugo želela da poseti Suboticu. Mnogi prijatelji su joj pričali da je grad veoma lep, miran i pun zanimljive arhitekture. Jednog sunčanog subotnjeg jutra Ana je odlučila da konačno ode tamo. Spremila je malu torbu, ponela vodu, telefon, svesku i lagani džemper, jer je jutro bilo sveže. Do železničke stanice stigla je pešice. Voz za Suboticu stigao je tačno na vreme. Ana je sela pored prozora i posmatrala ravnice koje su prolazile pored. Polja su bila široka i zlatna, a ponegde su se videle male kuće i farme. Putovanje je trajalo oko sat i po, ali Ani se činilo da je prošlo mnogo brže, jer je bila uzbuđena. Kada je stigla u Suboticu, prvo što je ugledala bila je velika železnička stanica u secesijskom stilu. Ana je zastala na trenutak i gledala šarene detalje na fasadi. Stvarno je kao sa razglednice, pomislila je. Iza stanice nalazilo se nekoliko malih kioska. Jedna prodavačica joj se nasmešila i rekla: "Dobar dan, devojko, treba li vam karta ili voda?" Ana se zahvalila i kupila malu flašu. Krenula je prema centru grada. Ulice su bile čiste, a drveće visoko i zeleno. Ubrzo je stigla do Trga Slobode. Tu je prvi put uživo videla poznatu gradsku kuću. Zgrada je imala crveni krov, visoke tornjeve i velike prozore. Ana je uzela telefon i napravila mnogo fotografija. Zatim je sela na klupu da malo odmori. Pored nje su prolazili turisti koji su slikali i pričali na raznim jezicima. Posle kratkog odmora Ana je odlučila da obiđe poznatu sinagogu. Ulaz je bio otvoren, pa je tiho ušla. Unutra je bilo mirno, a svetlost je padala kroz vitraže u plavim i zlatnim nijansama. Ana je polako šetala i čitala kratke tekstove na zidovima. Iako nije znala mnogo o istoriji, osjećala je veliko poštovanje. Oko podneva Ana je bila gladna. Našla je mali restoran blizu centra. Konobar joj je doneo jelovnik, a Ana je izabrala supu i gulaš jer je želela nešto domaće. Hrana je bila topla i veoma ukusna. Konobar je bio ljubazan i pitao je da li joj treba još nešto. Ana se zahvalila i rekla da je sve odlično. Posle ručka nastavila je da istražuje grad. Ušla je u knjižaru i kupila malu knjigu o Vojvodini. Zatim je obišla park kod Palića. Tamo je sedela pored jezera i zapisivala nove srpske reči u svoju svesku. Vetar je bio blag, a voda mirna. Videla je porodice kako šetaju, decu kako trče i starije ljude koji igraju šah. Kada je sunce počelo da se spušta, Ana se vratila prema stanici. Kupila je još jednu vodu i čekala voz. Bila je umorna, ali srećna. Osjećala je da je dobro iskoristila dan. Dok se voz vraćao prema Novom Sadu, Ana je gledala krajolik i mislila: Subotica je zaista divna. Vratit ću se opet, možda već sledećeg meseca. Kada je stigla kući, zapisala je nekoliko rečenica o svom putovanju. Naučila je nove reči, videla puno lepih mesta i osjetila da sve više razume srpski jezik. Pre spavanja poslala je prijateljima fotografije i napisala: "Ako imate vremena, idite u Suboticu, vredi svakog minuta." Tako se završio Anin miran, ali bogat dan u Subotici, dan koji će dugo pamtiti.